grad dobije jednu novu školu. Evo na kraju krajeva, da li ste vi zadovoljni kako se sve ovdje odvija? Naravno da jesam zadovoljan, pre svega zadovoljan sam dinamikom radova, zadovoljan sam kvalitetom izvođenih radova, sve teče po planu. Malo pre je pomenuo gospodin Ševarlić da će kompletna rekonstrukcija biti završena početkom aprila, ali to neće nas sprečiti da se mi uselimo u deo škole već za početak drugog polugodišta. Mislim da će deca biti oduševljena, stara škola će biti spremna, pa i nova zgrada će biti spremna. Imaćemo zatvorene delove dvorišta, upravo zbog sale i zbog dvorišta. Nećemo koristiti, znači, sav prostor u dvorištu, ali škola će biti spremna za izvođenje nastave u drugom polugodištu. Pored građevinskih radova koji su projektom predviđeni, da li projekat podrazumeva i enterijerno uređenje prostorija? Ne, projekat ne podrazumeva enterijerno uređenje, podrazumeva samo radove na rekonstrukciji i sanaciji objekta. Što se tiče nameštaja, nadamo se da ćemo dobiti od nekih donatora par učionica. Razgovarali smo sa gradskom upravom, gradska uprava će izdvojiti na sledećoj skupštini, bit će donesen budžet za narednu školsku godinu, 1.000.000 dinara za enterijer. Konkurisali smo i kod Ministarstva prosvete, gde smo naveli da će gradska uprava učestvovati sa 1.000.000 dinara i sa još 500.000 drugi donatori, tako da ukoliko budemo prošli na konkursu Ministarstva, imat ćemo kompletno nov enterijer, ali nisam siguran da će to biti uspešno, naravno, ne odlučujem ja. Da. Ono što je takođe važno, naravno, nije vezano za građevinske radove, kako se nastava odvija u školi, u ekonomskoj školi? Da li ima problema? Za sada problema nema. Otežani su uslovi i za decu, i za roditelje, i za nastavnike. Pre svega to moram da istaknem i da opet zamolim roditelje da imaju razumevanja za nas, jer kao što sam više puta rekao, ovakva rekonstrukcija se radi jednom u 50 ili 100 godina ili nikada. Tako da ova generacija će biti malo oštećena sa tim vremenom koje provode u školi, uglavnom je to popodnevnim časovima i rani večernji časovi, ali će zbog toga u drugom polugodištu imati sav raskoš nove škole.